Imali li iskustva ranije? Pa nisam. Nisam do sada. A koliko ste dugo nezaposleni? Pa od prošle godine. Za nas ne idete da proizvodite. Spore. Ne rešavate da proizvodite. Zavarivanje? Zavarivanje, a sad su i osnovljeni i razmetljeni. Svaka čast, tu sigurno ima puno posla, nema mnogo konkurencije. Nema konkurencije. Šta si ti bolje, futboler ili stavar? Pa vidit ćemo. U futbolu kažem kao da je futboler, bit će dobro. Da. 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 Je li ima? Da. Kako se vidimo dobaviti? Ja se zahvalim malo subvencije, meni to mnogo znači. Vama, da nas je dobro stočiti. Da. Ja ne čuo. Ne radite. Ili, baš ti je? Da?